Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Medijska pismenost, čitanje između redova. U današnjoj emisiji pokušat ćemo da odgovorimo na pitanje sa kakvim se izazovima sreću urednici i novinari kada je u pitanju odabir medijskog sadržaja. Čujmo na početku šta o tome misle mlađe generacije novinara. Ključno u novinarstvu i za novinare je da moraju da se pridržavaju novinarskih standarda, kao što je kodeks i etika, i svako ko se ne pridržava tih standarda, zapravo ne možemo da kažemo da je novinar, već je to službenik za odnose s javnošću, propagandista i slično. To je nešto što sam ja naučila na samom početku bavljanja ovim poslom. Naravno, imali smo brojne primere gde novinari krše pravila novinarstva, što se često pokazalo kao veoma opasno. Ovde kod nas na Kosovu, gde su međuetnički odnosi osetljivi i gde svaka zlonamerna i netačna informacija može da izazove određene sukobe. Kada je u pitanju nasilje, ne samo među omladinom, već nasilje uopšte, jako je važan način na koji se izveštava o tim temama. Pre svega mora se voditi računa o zaštiti žrtava nasilja, a kada kažem zaštita žrtve, mislim na zaštitu identiteta i ličnih podataka, na sve ono što bi dodatno moglo da ugrozi njihov već dovoljno ugroženi položaj. Novinari se da bi dobro prodali priču neretko služe svim i svačim, pa tako se i dešava da ne razmišljaju puno o tome koliko će objava neke fotografije ili ličnih podataka deteta, a koji je pritom žrtva nasilja, povrediti to dete. U svakom slučaju, mislim da je najbitnije da novinar prilikom izveštavanja o tako delikatnim temama poštuje kodekse novinarstva. Ja mislim da svaki novinar treba da se drži osnovnih pravila novinarstva i da pre nego što objavi neku priču mora da proveri tačnost, da ima najmanje dva, a poželjno je i više, najmanje dve, a poželjno je i više strana, i da je svakako možda bolje da novinar kasni sa izveštajem i sa tom pričom nego da objavi nešto što nije tačno, jer i od iskusnih kolega sam čula da novinari kredibilitet stiču jako teško, ali ga vrlo lako izgube, zato moramo da budemo uvek oprezni. Kada jedan ozbiljan i kredibilan medij proizvodi vest, on prolazi nekoliko faza provera izvora informacija, takozvane provere činjenica. U tom ciklusu poslednju reč ima glavni i odgovorni urednik. Kolega Darko Dimitrijević razgovarao je sa Zulfijom Jakupi, glavnom urednicom redakcije na srpskom jeziku u radiju Kosovo 2. U današnjoj emisiji razgovaramo sa Zulfijom Jakupi, urednicom redakcije na srpskom jeziku u Radio Kosovu 2. Hvala vam što ste izdvojili vreme da budete deo naše emisije. Hvala vama što ste me pozvali. Kada je u pitanju posao jednog urednika u ovom današnjem digitalnom svetu, svetu u kome mi danas živimo, zapravo imamo situaciju da je jednim klikom lako doći do tih nekih štetnih sadržaja, pre svega na internetu, a neretko takvi sadržaji završe i u tradicionalnim elektronskim medijima. Koliko to vama predstavlja problem i kako se vi kao urednik nosite sa ovakvim stvarima u današnje vreme? Pa konkretno što se tiče, na primjer, našeg programa na radiju, dakle, mi imamo svoj standardni program gde izuzetno vodimo računa o tome šta ide u eter, znači profesionalno, bez nekih stvari koje su nedozvoljene, da kažemo, u novinarstvu. Dakle, informacije koje su proverene i tačne. Sada mi, naravno, pokušavamo, trudimo se da sve što odradimo, ne baš sve, ali to što se može, plasiramo i na web sajt RTK-a,
gde takođe znači, pokušavamo da to što odradimo dopre do što većeg broja publike, da kažem tako, jer ipak mnogo se više danas čita jedan sajt nego što se sluša radio. Sad, naravno, ceo RTK kao javni servis vodi izuzetno računa o tome da sadržaj koji se plasiraju bilo putem televizije, radija ili našeg portala budu na profesionalnom nivou, da budu pre svega tačni i da budu edukativnog karaktera. Nikako ne skrećemo u te vode žuta štampa, nije nam cilj da imamo što veći broj klikova, nego da do publike dopre tačna informacija. Upravo to je moje drugo pitanje. Kako se izboriti za mesto u tom digitalnom svetu? Javni servis je svakako slušan u autu, u kući, ali kada su u pitanju web stranice i taj sadržaj koji se sa elektronskih medija plasira na internet, kako se pored tih takvih senzacionalnih naslova i fantomskih web stranica izboriti za svoje mesto? Koliko to interesuje zapravo građane? Pa sad tu je odakle polazimo. Da li polazimo od toga da nam je potreban što veći broj klikova ili nam je polaznica to da tačno informišemo građane? Dakle, RTK je u toj misiji da profesionalno, ispravno, tačno informiše građane i nije nam cilj da se utrkujemo sa bilo kojim portalom koji je zato i otvoren, samo zato da bi neki bombastični naslov stavio, a da unutar teksta nema ničega ili čak nema blage veze sa naslovom koji je postavljen. Dakle, RTK kao javni servis uopšte ni ne želi da se utrkuje sa portalima po cenu da budemo malo manje možda čitani na portalima, ali da kažem i sad iz ličnog iskustva kao građanka Kosova, ne samo kao novinarka, mogu da kažem da se ipak ljudi nakon tih prvih informacija koje dobiju sa tih nekih najčitanijih portala vrate na sajt RTK da provere da li je to što su pročitali na nekom od portala tačno. Kakva je razlika između nekadašnjeg čitaoca, slušaoca i onog danas? Koliko je važno da današnji slušalac bude medijski pismen? Pa, u današnjem vremenu je stvari to najvažnije. A mislim da do toga još nismo ni blizu, nismo stigli do tog nivoa da su nam građani dovoljno pismeno obrazovani, da mogu da znaju da razlikuju tačnu od netačne informacije. Mada, da kažem, ova omladina današnja prednjači u tom korišćenju digitalne tehnologije i razno raznih društvenih mreža i oni su u tome veliki stručnjaci i uče roditelje kako da koriste društvene mreže, ali ipak roditelji su ti i naravno nastavnici po školama koji treba da usmere decu da znaju da misli svojom glavom, da ne veruju bukvalno svakoj reči koju pročitaju i da provere informacije koje su dobili tako to na prvu ruku, što bi se reklo. OEBS je pokrenuo pre 3 godine, ako se ne varam, jednu kampanju vezanu za medijsku pismenost i u mnoštvo škola je održano nekoliko časova. Koliko za medijske radnike, pre svega novinare, one koji proizvode vesti, prave, dakle, vesti koje podležu sistemu provere, koliko je to važno da te najmlađe generacije budu medijski pismeni? Pa, izuzetno je važno, naravno, to bi čak je bilo negde i nekih inicijativa da se to uvede kao obavezni ili eventualno onaj izborni predmet u školama, jer je u današnje doba izuzetno bitno na koji način se pristupa informaciji. Mi znamo da društvene mreže apsolutno gotovo niko ne kontroliše, izuzev samih vlasnika te društvenih mreža koji skinu post samo ako je post tipa ili koji širi možda mržnju ili poziva na nasilje, kao što se sada desilo sa američkim predsednikom Donaldom Trumpom. Dakle, Twitter je skinuo njegov tweet jer je procenio da poziva na nasilje.
ali mi, recimo ovde na Kosovu, nemamo mogućnost da kontrolišemo šta se postavlja putem društvenih mreža, a nisu daleko ni ovi takozvani novinarski portali. Dakle, svašta može da se pročita i onda iz tog aspekta izuzetno važno da se počevši od tih malih nogu, što kaže deca, edukuju i da se uče kako pravilno da koriste informacije koje su im dostupne na svakom koraku, bukvalno. Tradicionalni mediji, elektronski i štampani, podležu dakle, nekim posledicama ukoliko objave nešto što je netačno ili tome slično. Tu su Nezavisna komisija za medije, Savet za štampu koji se bave time. Šta je sa tim portalima? Kako vi kao urednik, novinar, vidite, dakle, ta elektronska glasila, gde je njima tu mesto i kako njih dovesti u te neke okvire regulative? Pa, najvažniji, čini mi se, metod, dakle, mora da se kontroliše. Kontrola je vrlo bitna, mora da postoje. Znači, mislim, mi tela imamo koja postoje, ali je bitno da oni mnogo više rade svoj posao i da mnogo više kažnjavaju. Jer nekako naš mentalitet je takav, kada udarite po džepu, svi se dovedu u red. Dakle, drugačije ne vidim kako bismo mogli da kontrolišemo, da kažem, zvanične novinarske portale. S druge strane, kažem, društvene mreže su već priča za sebe. Evo, to sam upravo hteo da vas pitam za kraj. Da li ste vi kao urednik, novinar, kao građani na kraju krajeva zadovoljni načinom na koji funkcionišu ta regulatorna tela za medije na Kosovu? Za razliku od medija koje možemo da vidimo u regionu, nekako Kosovo, čini mi se, je na jako dobrom nivou, pa onda oni ni nemaju toliko puno posla. Dakle, moram da pomenem da mi na Kosovu nemamo programe televizijske tipa Farme i reality showe, što je jako bitno, jer čini mi se da se tu u stvari najlošiji program emituje. Drugo, u našim medijima isto nema toliko tih direktnih poruka mržnje ili poziva na nasilje. Tako da mislim da kod nas ta tela koja su zadužena za nadgledanje medija u stvari i nemaju toliko puno posla kako imaju ostale zemlje u regiji. Iz svega ovoga što ste rekli, svakako da postoje određeni izveštaj da je Kosovo na mnogo boljem nivou kada je u pitanju ta vrsta slobode. Gde je danas sloboda govora na Kosovu? Dosta je velika sloboda izražavanja, može se reći, što možda bude i negativno, naravno i u negativnom smislu, jer se sloboda izražavanja neretko i zloupotrebljava. Ali ipak mislim da novinari pre svega mogu da se izraze, mogu da prenesu i kritike na račun vlasti i kritike na račun negativnih pojava u društvu. Dakle, mogu da se zalažu za poboljšanje cela atmosfere u društvu ovom na Kosovu u kome mi živimo. Naravno, ima izuzetaka, dešavaju se i incidenti, poput incidenta kada je jedan aktivista Vedran Dosija ispred Skupštine Kosova priveden zato što je dobacivao neadekvatne reči predsedniku Kosova. Dakle, on nije prišao predsedniku, nije ga napao, on je samo sa jedne određene distance neke pogrdne reči uputio, tako da sa slobode i iz ugla slobode izražavanja mislim da nije bila adekvatna reakcija da se taj dečko na taj način grubo i nasilno privodi. Ali ipak, na sreću, takvi incidenti na Kosovu su ipak izuzetno retki. Hvala vam na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama. Bila je to Zulfija Jakupi, urednica redakcije na srpskom jeziku u Radio Kosovu 2. Bilo bi ovo sve što smo vam pripremili u emisiji Medijska pismenost, čitanje između redova. Hvala vam na pažnji. Prijetno.